voli? Bog Janjuš. Verovatno. Pa to, to je, tako ti misliš. Pa to, tako, pa vidiš da i ti tako misliš. Pa ja te čitam znači, što pa pričaš, to, pa to misliš ti. Pa ja ti ne misliš tako? Pa mislim. Da to. E, pa drugo. A ti ne misliš? Da ja ne bi... Pa nisam ni znao da je Sara dobro nema ni počet. E, pa da ja ne bi bio, ja da ja ne bi bio krivac sa ti lepe djevojčice, ustani pa kaži. Znači, ti mene guraš, ti mene optužuješ. A koju sad pričaš? Ja te zbunio si. O Kristini, ti mene optužuješ da sam se ja zaljubio u tebe, da branim tvoje fake interese, a ako uđeš sa jednim stavom da imaš dečka na polju, da te sloboda ne zanima ni na jedan mogući način i da imaš nešto u životu svome, ako ti neko kaže da se držiš tih stavova, ne možeš ti njemu da odreaguješ na taj način, da kažeš ne možeš ti meni to da pričaš zato što sam, ja znam šta radim. Ne, djevojčice, ti ne znaš šta radiš. Nego te sramota što ne možeš da odoliš, pa onda mene okrivljuješ kako sam ja izmislio neku priču. Jesam ja njih, jesam ja doveo. Pri tome, ani sam se zakljao za neke stvari da neću reći, nego ću nju da nataram da ustane da kaže ko je koga rekao gdje s kim da bude. A ja kad sam tražio da idem u fabriku, ona nije dala da idem ja u fabriku zato što idu njih dvoje tamo da ih ja ne bi zajebao. E zato sam ja jučer rekao što ja ne mogu u fabriku, što ja ne mogu... Što to nisi rekao? Zašto to saznam jutro stalju. A ti slobodno kad bude pitanje... Nemoj ja, brate, molim te. Kad bude pitanje novinari, evo ti ga pitanje ti. Ja što ne želim, to me ne zanima. E zato, druže, ja s njom više reč jednu neću progovoriti. S kim? Ne, u životu. Sa kim? Sa Kristinom. Znači ti moj stvaran život ugrožavaš zbog tvog fals života. Čekaj, ona je što nećeš da priznaš da si se zaljubila. Ne, nego je otišla... To će Ana da kaže kako ona otišla u fabriku. Čekaj, ko je odredio se u fabriku? Pa Ana je odredio. Koga se zaljubila? Pa nije zaljubila. U tebe. Kurca u mene, bre. Ma, ne bi ja rekla baš. Filipa se zaljubila. Filipa? Ćeš biti to parče da čekam da uđe. To ti daže, a ispalo kako ja njoj branim da bude s Filipom zbog mene. Vidi kurca. Ako uđeš sa stavom, ako uđeš u sastavom, jede. Ako uđeš sa stavom... Ne može, pa pusti je malo ovdje s nama. Ako uđeš sa stavom, vre, ne možeš pričati na to. Sve budale, budale. Ček, pričamo nešto, jebote mi iće, stani bre. Ako uđemo sa stavom, da si, evo sve recimo, ja uđem i kažem Saška, Žeža, stani jebote Mićo! I lic kod Mićo šuti! Ako uđeš sa stavom, da si oženjen čovjek, ja i ti smo dobre, i vidiš mene da se ja češkam svaki dan sa Sanjom, ti ćeš meni reći, vidi Miljane, je to u redu. Ako smo ja ti dobre. Ako ja kažem, ma mi se zezamo. A kako zezamo? Samo sekundu, Saška, i ja sad opet to radim, i opet to radim, i opet to radim. I ti mi kažeš, daj bre, Miljan zeba, kažem, Saška bre, moj ti meni to bre, ako se ja tebi sviđam ili ako sad danas ispadne da ti to radiš kao da bi ja tebe. Oni hoće meni da utari kurac. E, nećete ga meni utarati, oču moje. Samo se završala sva vremena. A ti sad objasni, kako si ti čestitala Janjušu rođendan prije dvije godine preko interneta? Kako to baš vas dvoje da se kuckate, razumiješ? Kako to kad ti se on našali s tobom nije problem, a ja kad isto to kažem, bude problem. Kako to ako sjedi nas pet za stolom na krevetu i milujete se, ja kad dođem ovako naš i ono kibim šta radite, ajde pomijete se oči da spavam, ja sam odim, niko ne mora se pomeri. Ja ponovo se vratim, dođem, aj ti se pomeri. Zato što ih ja zajebavam za to. Da. Razumiješ? E nije kriv onaj ko kaže da ste se jebali, nego ono ko se jebo ako je jebanje zabranjeno. A ja sam kriv što sam neke stvari rekao. I meni Ana jutro... Ali vidiš ti kako to sve ispada. Kriv je taj koji je video. Da. Ispada to. Kao ti za Saru. Kao ovo dana što smo mi videli. Jeste stvarno vidio? Normalno. Bože, Boro, pa ti ne veraš. Nisam bitu, veraš ti. Ne znam da ne lažiš. Saška, znači ja ne znam kada je bilo. Milanče, samo sekundu da se vrati. Izdavio sam se do jaja. Kako je bilo? Jako je bitno, Saška, jako je bitno stvar što Mića dolazi i kaže meni, brate, kaže, nemoj ti da se miješaš u to. Žiža, stvarno si nevaspitana, imaš 90 godina, ne znaš da se ponašaš. Ako pričamo nešto, nemoj, ustani onda, brate, konstantno počneš petu priču. A tu priču? Pa nije tu priču, pričam ja priču, brate, pričaš petu priču. Ako uzmeš... Ne, on mene ne podnosi. Ne, ne da te podnosi, nego, brate, bez veze, peti put mi je... E, Mića, boj, možda pričaš s nama? On danas saslušaj, pa će tebe saslušati posle. Mića meni dolazi i kaže, brate, nemoj to da radiš, jer ispada ta priča. Jer ko što ja pričam za njih dvoje, ja dođem, ona mi kaže, jer je meni Miki sinoć napušio. Ja Miki joj rekao, uzeo su ova četiri, rekao, teletabista, trebaš s njima cirkus. Kažu, meni, brate, što tebe budi kuraš, šta ja radim, gledaj, šta je tvoje drugarice.
što ne kažu da se pomiri od ovoga. Ja jutro skažem, Ani, kažu na boli me kurat, neće on se pomiri od mene. Legitimno, može, ima pravo. I ona mi kaže, nemoj ovo dvoje da diraš, i ona mi kaže neke stvari. Ja ovako. Ja njoj kažem danas, nemoj se zavozavati, jer pričaš o Andriji. Znači, pričaš priču o Andriji. Sve vreme o Andriji. Znači, nemoj. Rekao, ona mi rekao, nemoj da mi šapćeš, reći naglas, reci naglas, reci naglas. Ja sam čula kad, ja čula sam ja kad je ona ja to tebi rekla. Ja joj kažem, naglas, ona kao ne s tom šta priča, druže. Čula sam ja to. Ja dolazim ovdje, ja sam zaspao. Kaže ona, nisam spavala. I matura prokomentariše, ne sve ko nisi spavala. Nego si s Filipom bila jutro do 7 u krevetu i zato niste spavali. Niste spavala zbog nesanice. Nego nisi spavala. I ti uzmeš na kraju, ja koji sam to u zajebanci rekao i tebi skrenuo jaranski pažnju, napravi se priča da sam ja kao tobože ljubomorana Filipa, znači ti ugrožavaš moj stvaran život zbog tvog imaginarnog, da bi spala svetica. Maršupičku, bre, materno su žutiše javila, govno je. Ne sramota. Znači, uopšte više da pričam s njom. Ne zanima me. Ali, djevojice, pošto rekao Miki, ti došao da otkri, da ih razlupiš. E, druže, tako ti stoje stvari. A ti mene demantuje. Ona je 100 puta pričala. Slobodin je 100 puta rekao, čuti, mi će svi. Nije, nema autoritet. Juče sam samo svađa pun gas. Fića ulazi kao, aj uđi, kaže, unutra, nema svađaš. Muškarac osvojio ženu kad, onda, kad ima autoriteta njom. On je, ona je iz tog momenta ušla u kuću. Fiće nikad nije priznao da hoće da je jebe dok je nije smuvo. Kako smuvo? Pogup, druže, čim je danas rekao da hoću. Mene je Filip rekao da hoću. Nikad pa nije, ljubili? Pa nisu se ljubili, druže, to ti je pitanje sekunde kad će biti. Jer on vidi da ima, znači on je rekao fabriku, ona fabrika. Da, kad je on. Da. Ona je odmah fabrika bila. Ja kažem fabrika, mislim ja lud, druže. Znači, ja popišu što ne mogu fabriku. Znači, ja ne mogu fabriku da ne bi zajebavao Kristinu i Filipa. Tebi se u stvari nije ni išlo fabriku. Što? Išlo mi se, druže, išlo mi se fabriku, jebote, nemam dinara, brate, nemam nikad para. Šta mi slaže, da slažem kockice, ljubite, brate. I da ne bi video još neke stvari. Da ne bi video. Jer ću ja biti taj koji će reći. Razumeš? Znači, ti zbog svog imaginarnog života i fake života, da bi ispala svetica, usjeravaš moj život. Stvarni. Razumeno. Marš u pičku materiju. Razumiješ? I mi će da su pravo kože, boli te kurac. Jebe mi se šta radi Ana s Janjušom, jebe mi se šta radi Kija. Ja ih savjetovat neću, a šta vidim i te kako ću reći. A oni slobodno se najute na mene, nek mi jebu mater kad izađe. Boli me kurac. A šta je s tobom? Pa šta? Pa ja to isto kažem. A šta je s tobom? Šta si se toliko pokunio? Ubio se. Mnogo se opretio se sve. Kažiš se potresa, ona je misla posluženja. Cijel dan nije ja. A gdje te Miće namaz, šlako? Žiža. Gdje ti Mića sve? Ja sam sva ulepljena od svoj. Ja moram da se kupam. Tu i tu. A kupaj se sad. Ja sam Bor jedva okupo. Krepavice su mi od šlaga, sve srednje. Zapušeno mi uvo desno kad se mi tuširao. Brate Milio će se ispeći, valjda je veliki. Tuži me i ti ko Jelena. Ma de. O tome ti ja pričam. To su folirante. Evo mene se folira. Evo mene se folira. Znači, ako si došla, sad ti sašla cuda, ta žena, ja, i dobri smo i ti. I počneš tu s Milan, kažem, bre, Soškice, jebote, lijep, gdje malo naš. Ti kažem, ne, Milane, šta ti? Ajde, možda bi slučilo. Opet to, to traje, traje, to je. I ja ti kažem, svada nema ti kao, Milane, kao, nemoj, brate, to se ispada kao ti, ja se tebi kao sviđam. Mršu, pičku, bre, mato, smizu kao ispala. Razumiješ? E, zato ja, vidiš, ja sam sa svima okej. Ja sam sa svima okej. Ali sa kim nisam ovdje najbolji. Ono da sam konstantno s nekim provodim vrijeme. Upravo iz tog razloga da mogu svakome sve da kažem i da me niko nisi kim povezuje. A meni još ništa nisi rekao. A tebi, Saško, nema šta da kažem. Pa ni meni. Razumiješ, ja ti pričam iskreno, ja tebi nema šta da kažem. Razumiješ, ja ako budem ono što ti kažem, nešto ti reći, potpuno normalno. Bez ikakve ljutnje. Ja mu zato i hleb mesi. Ona ako se zato naljuti, šalim se ja. Samo tu njena stvar. Jesi šmeker, jesi ušao da igraš igru? Evo. Veliku. Ona ulazi, prva žurka, obučena, kao, znači, tetka iz Velsa da je došla. Nigdje je nema, sedi osmeh, pije sok. Druga žurka, treća. Četvrta žurka, već pozajmilo dane, jedno pivo, drugo pivo, četvrta, peta. Ona je s Filipom počela pre 20 dana da se fačka. Da dele pivo, da ovo, da ono. Cofi, dečko, ostio, fiće, dečko, momak, mlad, pametno, to što je ne bi jebno, može. I što da ne. Ja joj kažem. Nešto. Ja joj kažem, ne valja ti ta priča zbog ova. To je kao čuti, nema to ništa. Pjore koje možda mi se učinilo loš. Ništa, ja vozim dalje. Ana izlazi iz budžeta sa mnom, navodno, što je naljutila se, jer ja se delim na nju što daje svima hranu. Nije dala da svima hranu, dala dvoje, troje ljudi. Oj, rekao, ok. Op,
jedna nedelja, dvije nedelje, ona meni sopštava, e, kao ne bi nija više da jedem, kao s tobom ja ću jesti sama. Že? Vidiš li da ona hoće da kad se... Si, kad si došla, niko nije to pričao s tobom, jer su svi bili dobri sa slobom, gledali te kukjera. Niko nije to pričao s tobom. Znači, tad, je, tad smo mogli da se družiti. Mogla si ti da izađeš sa mnom iz budžeta, a da kažeš, Miljane, ajde ovaj budžet ćemo da vidimo još šta ćeš, kako ćeš, ali daj da vidimo sljedeći, vidi s nekim. Ja sam odmah otišao s Milanom i s Andrijanom u budžet, boli me kurac. Ali i bolje ako si drugar, ako si drugar, onda, brate, ne možeš da kažeš pred budžet uveče, e, ja super s tobom više ne kupujem. Jer ja, mogu je biti, recimo, Bane Čolak ponovo gazda, pa bi ja dobio 2000, a treba mi 1500 dinara za cigare. Kapiraš? Aj, rekao to, je našu, ja, čim je nešto kažem, to nemoj ti kao non stop da pričaš o tome. E, da, one su mene optužile da ja ako kažem to za nju, da to ima mnogo veće značaj zato što smo mi dobri nego neko drugi da kaže. Ne, seko moja, to ima značaj što ima ovdje kamere, što ljudi vide da blejiš s njim i da se zaljubilo njega, se zaljubilo tebe i da blejite, da ste zaljubili, a jedan drugom prijatelj. Da. I ti to možda radiš da bi se lobi naudila. Možda ti si potežeš priču kako se sjanjušem dopisivala da bi se lobi naudila. Ja ne znam, a ti te stvari radiš. Ja ni sa jednom ženom nisam ležao u krevetu. Ja na ćošku kreveta da, ali u krevetu pupak na pupak nisam ležao. Nisam ovdje bio u gaćama, prošao kroz sobu, u šorcu hodam. Da. Znači, bez majice sam danas bio minutu dok sam otišao tamo da se presvučem. Nemoj meni folirati ići pri tome kako pidžama kad si spav, kad si došla, kakva ti je bila pidžama, kakva ti je sada. Kapiraš? Ti nemoj meni da prosipaš muda za bubrege, kao i ovi dole. Desi se moment da kada je Milan prokomentarisao, kad je ona ustala i rekla ja hoću, a on ovdje rekao da priznam da sam se zaljubila u Filipa, u tom momentu je navodno Slobodan se namrštio i pogledao put Kije. Ispada da sam ja pričao to meni, nisam ja to pričao, nego je on to uradio, to je vidio Mića, a Mića rekao njoj. Da ne bude da sam ja krivi zato da nisam možda ljubomoran na Lunu. Kapiraš? E da bi ja to sad sve fino odjebu, kad bude fino... Kao Agata Christie. Nema veze, Agata Christie. Sve će to fino da njima kažem i jebe mi se, a s njom neću pogotu u život. Jer treba kažeš... E zato su te juče uključili, sinoć. Budeš šmeker, ali ja nisam znao. Jutro sam saznao to sve. Sinoć sam znao 30%. Snimio, brate, 7 kamere uključeno u nas. Znaš šta je? Što sam seo? Trebao, ako smo joj ti drugari. Kažeš mi, vidi druže. Ti imao kadru, neko. Čuti. Milane, ako smo joj ti drugari. Kažeš, brate, ispričaj. Sviđa mi se, brate, nemoj da me kanališ. Ne bi dvije riječi progovorio. Neko meni pričaš vamo, evo pišeš Kija i Andro, a ovaj te masira cijelu noć. Da. Evo me zajebala. I ja kad ti kažem, nemoj to da radiš zbog Andre, ispade kao nemoj, znaš da se meni sviđaš. Mršu pičku, bre, materinu. Govno jedno. Ja se zaljubio u tebe. To nisu prijateljski odnose uopšte. Šta? To nije nikako prijateljstvo. Između koga? Između vas. Kako prijateljstvo, Marisa? Ovi tri nedelje boli me, bre, kurac. Ja jesam blejao s njima. Ja jesam blejao s njom. Anu znam. Brate, ja sam sa njom ovdje znam, ali ja sa njom ne blejim. Meni je glupo kad nisam ja Dragica. Ako leže Janjuš i Ana, što ću ja da ležem s njima, druže? Da. Ja inače neću ni sa kim da budem ovdje intiman i blizak, upravo iz razloga što mi odavde niko ne treba do te mjere. Zato kad te vidim, Jesse, brate, popijemo kafu, sretnem Sašku su, čao, kako se, zbog je što se da. Viđam i to je to. Ali, druže, ja tu s nekim da delim, znaš, ovo ono, ne pada mi na pamet. Još ja da ispadnem jeben. I nećete, majčini sinu. Evo im kurac. E, ja bi tako ispao da sam ja nastavio da budem kao ja onaj dobri drug i jednoj i drugoj. S ovima, e, gledaj ovo, još sam ja popušao jedan kurac, sjebao sam se kod ovo dvoje od jutra. Dolazi, Todora leži, Anđela tamo. I njih dvoje, i Filip tu, tad je čačka u nju. Ja vidim, kao što vidim kako čačka ovu, vidim da svako vidi, svako se vidi koga čačka. Kao što Jackson ne može podnese Matoru zbog sanja. Razumeš, jer mu se sviđa ova. Razumeš? Znači sad, ja kad bih rekao Jacksonu, ja bih onda zaljubljen i u Sanju, ako kažem Filipu za Teodoru, i u Teodoru, ako kažem, razumeš, ispada je amator i ovdje debil. Ali vidiš što se dešava? Ja kažem Teodori, nemoj to da radiš, jer to nije korektno prema Anđelu. Pričamo kod drugara. Posavjetuj mi najljudskije. Ja ustajem. Ona dolazi vamo, Anđel prolazi po mene i mene ovako kucne u nogu i kaže meni, hvala.
Kaže, meni hvala. Novinarka, ili pitanje gledaca, pita Teodoru, kako smatrate za Miljana ovo ono da je prema, kaže da vas voli, ona je sako, pa eto, eto, on ispada tako, ali on nama kad kaže nešto ne treba ta... Ispod ogrba, ja vam govorim da vam bude bolje vama. E pa, djeco moja, moji pipilići, aj sad nizvodi. Ne, znaš šta, to je jako nezahvalno da ja. Da biš nekome savjeti. Mogu da pričam s tobom i s Andrijanom, jer znam da se vas dvije, i s ovom Viktorijom, znam da se vas dvije, tri, sigurno ćete jebat ni sa kim. Od Žiže pa do ovaj, ove, jak se zove, ni jedne druge nisam siguran da će s nekim ljubiti, krljati vamo što će raditi. Da zbog šova, da zbog ovo, da zbog ono. Da. I ne zanima me. I neću ovo što ja pričam. Sve veću da iskomentarišem, jer sam došao ovdje da komentarišem. Ja sam i došao, ja nemam posao graditi nikakvu karijeru što se tiče njega, nisam došao zbog toga, nisam talentovan kao Bora da radi muziku. Pa talentovan si. Ja ali ti došao to da radiš, sam kažeš to se poštuje. Ti sad rekao što hoće da radiš, to treba da radiš. Ko mi što kaže, njegov posao je za stolom, Saškin posao je suda i za stolom, ti sad rekao, to ja cenim, sad si rekao ja što sam čovjek ispravan i neću da me neko gura u govna, ni krivog, ni dužnog. Hoćeš da, hoćeš da budeš, da se jebeš da ne uđe. Preko mene, pa preko može. Mene nećeš. Ne e, ko će se jebe, nek mu ulazi. Daj meni ga, meni niko neće oblande davati. Ja oblande ne gutam, nego sažvađim, pa dobro kažem u čega su. Ako da me boli sa lošom. Gdje onaj veliki nož? Gore u bestiju. Da vidim kako miriš. Ajde, bre,